Čekaj, to je kao kod mene. To je 1200, tako. Nije. Ali fora u tome da je onaj čep jako tijek, ali imamo sve ispravno da je bilo. Znači, nisu baš mogla. Ja, nema šator na dugme, ono je nešto. A kako ovi? Kako na uže? Ovo je gres, ovo su novi, što ima ovo. To bacio pa onda pokupio sebe sve kad bio da se. Znam ja, to znam ja što našto u kuće. Pa nabije ga na kola. Sva ti je sreća pa ti vraćaš, mislim, to da ti je već ne znam. Vraćaš je ovdje. No nije, ne bi stavio. Aha, pa dobro. Thank you.